Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan savršen, ali stvarno savršen recept, nešto što ste mi vi tražili, već duže vreme mi pišete da biste voljeli da vidite ovo moje predivno testo za ovaj savršen kolač koji se jednostavno topi u ustima i sigurna sam da ga svi volite. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. U šerpicu sam sipala 700 ml mlijeka, a ovdje sam odvojila 300, znači treba nam ukupno 1 litar. Ovdje ću da dodam šećer, 200 grama. U jednu praznu posudu stavit ću 2 žumanca. Dodat ću 5 kašika brašna, možete za zamjenu i gustin da koristite. I ostatak od 300 ml mlijeka da lepo umutimo da nema grudica. Lepo žicom ili mikserom umutimo, pa ćemo da lepo zakuvamo fil dok mlijeko provri sa šećerom. Ovdje dodajem jednu kesicu 43 grama pudinga od vanile i sve lepo izmiješamo pa ćemo da zakuvamo. Fil je gotov, sad je potrebno da pokrijemo folijom da se ne bi sušio i čekamo da se ohladi. Ovdje su namirnice za testo, imamo 250 ml vode, 125 ml ulja, 180 grama brašna i jedna kesica 14 grama praška za pecivo. To ćemo sada stavimo na šporet. Sipat ću prvo vodu, odmah stavim i ulje, pa ćemo da stavimo da to zajedno provri. Čim provri, odmah stavljamo brašno. Kad se dobije lepo testo i nema više brašna, nema grudica, sklanjamo sa šporeta da se skroz ohladi. U hladno testo dodat ću jednu kesicu praška za pecivo, to je 14 grama, i dodat ću 4 jaja, jedno po jedno. I mutit ću mikserom lagano i stavljat ću jedno po jedno jaje. Evo kako testo treba da nam izgleda. Sad je potrebno ili kašičicom da odvajamo da pravimo male krofnice ili možemo da koristimo špric za tolumbe ili običnu kesu za fil, sve zavisi. Ja volim kašičicom kao što je moja majka radila i kako se uvek radilo. Uzmemo jednu malu kašičicu za kafu i spustimo na pleh. Pravimo malo razmak između. Rernu sam već uključila na 200 stepeni i pečemo ih oko 20 minuta, s tim da rernu uopšte ne otvaramo. Sad mogu da nosim da se peku. Dok se krofnice peku, fil ću da spremim. Znači ovdje imam 250 grama putera, pa ćemo lepo da umutimo. Probajte ukoliko vama nije dovoljno slatko, da dodate malo prah šećera. Dodat ću 2 kašike prah šećera, probajte pa po želji stavljate šećer. Fil je stvarno odličan, možete šećer da dodate još ako volite slađe. Ja bi sad ovdje dodala malo umućene slatke pavlake, tako da ovaj fil biće ukusniji, biće laganiji, ali po želji, znači ko kako voli. Umutila sam samo 200 ml ove slatke pavlake i želim da pomešam sa ovim vanila kremom, da dobijemo jedan pravi onako penušavi fil. Evo koliko je on sad kremast i onako penast, to sam htjela da dobijem, a možete da ostavite samo vanila krem. Evo prvi pleh krofni, kao što možete da vidite kako su fino nadošle i kako one lepo izgledaju. Sad ćemo da ispečemo, ima za još jedan pleh, možda ne tako pun, ali približno ovoliko komada. Evo sad da vam pokažem koliko komada ima, ima previše, stvarno 2 pleha.
Ovo su one prve koje sam radila sa kašičicom. Isto je oblik, znači kao i ove koje sam radila sa običnom kesom, bez ikakvog nastavka, znači samo kesa. Tako da po meni su one iste. I sad možemo da isečemo da vidimo kakve su unutra. Uvek sečem više od polovine pa gore ovu kapicu samo, kako bi ona samo stala preko onog predivnog fila. Evo kako su one fine unutra, tako i treba da nam izgledaju. Predivne krofne, predivno testo. Ja verujem da vi isto tako pravite. Evo ove koje sam prve radila sa kašičicom, one su malo veće. Moja majka je uvek radila ovako sa kašičicom običnom. Nikad nismo koristile ove vrećice ili kesice. Jako lepe. Evo kako predivno izgledaju i ja volim vrlo malo prah šećera. Vrlo malo prah šećera stavimo preko i predivne krofne kao što možete da vidite. Stvarno kao pena, idealno testo, krem fantastičan. Stavit ću ih u frižider da se prohlade, one su najlepše kad su hladne i onda uživamo. I ja sam sigurna da i vi imate recept za vaše princes krofne. Možete da umutite slatku pavlaku pa da stavite još jedan red, ali po meni ovo je prava princes krofna bez dodatka te pavlake preko. Samo sam stavila to vrlo malo u fil, čisto da dobije ovakvu penušavost i blag ukus. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj moj predivan recept. Svako ko ih je probao, verujte mi, bio je oduševljen koliko su zapravo krofne lagane i unutra prazne, što je i cilj da krofne budu takve, i ovaj predivan fil. To bi bilo za danas. Ja vas puno pozdravlja, vaša Aurora. Pišite mi pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.